E sad malo idemo na Eurosong, da vidimo neke snimke s Eurosonga, da malo prokomentarišemo naše ove devojke, kako je to bilo, šta, kako. Molio bih režu jedno play. Dance at the same time because we want it to seem like it's effortless and I hope that we achieve that. William, hi baby. We're no... from Radio International. Hello. Hi. The winner of the Eurovision Song Contest 2021 is Italy. And what a winner. After they have received their award. I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. Osmech twój mi każe, da mnie rzecz, kogo lażesz. Sladka, kała, trzeba mowa, hajde, goody luck, kała. Bam, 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 moja zatka sam jest wina. A ty si sam, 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 ja sam, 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 do picie lom, lom, lom. Hajde, goody luck, luck, luck. Šta kažeš ti, ko pobeđuje? Ja kažem pobeđuje Italijani. Dođi. Italijani? Ne. Čekaj. Dobro, šta ti kažeš? Ja da kažem da neće biti Italijan. Bić. U što se kladim? 20 evra. U 20 evra. Seci, Jelena. Oj, sva! E, da vidimo. 20. Fuori di testa, ma diversa da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Biće na Twitteru, biće se. Ma ne bude, treba da bude. Ne, bit ću ja njegova žena, vidit ćete. Žena? Pa kakav Marija, je to live? Pa čekaj, jel potpisao papir mi? Šta, pa nije žena. Jel sam pričala od početka? Yes. Yes. Hvala. Bravo, je bar nešto uzela. A mi? Hvala da Italijana postao ovako. A mi? Ovo je meni beričetna da vam kažem. Ma f***i ti Italijani, jebe sunce. Lagano. Pa dobro, šta? Pa dobro. Slatke. To je posle ovog kad je bilo, jel? Pa 15 mjesec. Pa dobro, šta? Pa dobro, šta? Možeš. Lagan. Dobro, jer imate vi neki omiljeni mim, ono, kao, koji vam je... Šta vam je da ste ili neku montažu ili neki moj da vam je bio kao vama posle? Sa Eurovizije? Da. Nemam sad nekih konkretno. Pa super je ovo kad vučemo čoveka. Slučajno da ga ne ispustimo dok dođe Sanja. Ovako smo ga zvali. Da, samo smo ga malo bacili Sanji kao ajde. Dajte, stvarno nije bilo, nije to trebalo tako da izgleda. Ja sam stvarno trebalo da odemo da pružimo ruku. Bravo, bravo. Dobro, izvin. Jer stvarno sam se, stvarno sam pre svega, mislim, jako svidjela pesma i navijela sam od početka i onda eto, Ksenija. A bilo je mnogo ljudi pa morala sam nekako da ga naš. Tako je, tako je. Na silu, brate. Po čemu ćeš najviše pamtiti ovaj Eurosong, Ksenija? Po čemu? U kiflicama iz Green Rooma. Pa po tom šta pićima. Stvarno, nisu stvarno bili neki, ali... Ne, ja bih rekla doručak koji smo isti dobijali svaki dan. Stalno sve je bilo nekako isto, dan mrmota. Svataš, sve je bilo isto što smo jeli svaki dan i to po toj hrani. Da. Ivana, ti? Dve nedelje isti doručak, bukvalno. Po tome ćeš pamtiti Eurosong. Ja neću, nego ja kažem ovo, apropo njene priče. A koliko stana ste bile u Rotterdamu? Dve nedelje, da. Isti doručak dve nedelje. Zamisli to, Suzana. Da. Pa možda ću ja pamtiti definitivno po tom nespavanju, pošto smo mi bukvalno 5 dana za redom bile u toj areni i ono što ste vi gledali live ovdje, mi smo to radile dan pre. Tako da je to možda po tom spavanju u tom bablu. Možda je bilo ko... I te maske koje smo non stop morale. I maske koje smo morale, da. Sve čibulje izašla od toga, znači, užas. Jeste. Sanja. Po Italijan. Šalim! Ali svako će to da mi bude highlight Eurovizije, zato što me toliko maltretiraju ljudi za to. Ali pa šta znam? Ljubomorni su. Ljubomorni su. Oni bi hteli sa Italijanom da se zagrle. Tako je. E, imamo par mimova. Hajde da vidimo šta smo izdvojili, pa da prokomentarišemo. E, ovo je ovaj... Čije noge? Čije noge koje ovako izdepilira? Ali skinuo te. Sigurno gledao moje slike i namjerno to uradio. Toliko je tih nekih tu slučajnosti da ne znam. Da. Da, ajmo dalje. Cijel dan ništa nisam jeo, također Ksenija sa tim famoznim štapićem. Da, svako ima to pod stresom, nekad moramo malo da, mislim, ja... Ali vi ste to toliko šarmanto odradili da je ispalo vidi stval, ali izgledate nikad bolje. Dobro, svi ljudi jedu. Pa, dobro, da. Nije se to ništa kao... Da, dobro. Reč je. Reč je o albumu, mislim. Koliko je jela vas Malte?
Kako od koliko? Koliko? Pevačica Malta, nju nikad nisu uhvatili da nešto jede. Pa ona ima zalihe žena, šta sad? Da, ne treba da pa nismo baš obraćali pažnje. Da, dobro, nismo, da, nismo, pravo, nismo. Da, okej. Okay. Skoči me. Dobro. Dobro, svima nam je jasno. Dobro, okej. Okay. E, ali imamo jednog Amerikanca, jeste vidjeli ovog što peva Loko? Da, da, da. E, vidjeli smo. Jako je simpatično. Da, mnogo je simpatično. Jel imamo to sada, pustimo da vidimo? Sing Loko, Loko, u nas giršalska. Nesu, nesu ti te, sun sam vene. Ano husa se oni naom tu ne vene. Ten sen ta nekudi kaža, ove tuta ti njaža. Tau, tau, pure mana ija, uki, lako. Antara, bambara, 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 Ani ne sam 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 ni ne sam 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 ni ne lam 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 ni ne haje uri loko loko. Imam jedno da kažem. Pa dobro je rekao. Pa dobro je rekao. Čekaj, jel oni ovako čuju tu našu pesmu, taj tekst? To je to. Ne! Ne! Andara dandara. Da. Ram bam bam loko loko. To je to. Svima je to bam njam njam. Njemu je ekstra.